Šta će biti sa našim sadašnjim domovima kada se obnovi teokratija i kada svi koji žele odu u našu pravu otadžbinu Izrael, gde ćemo dobiti komad zemlje? Trebamo li žaliti za našim sadašnjim kućama u kojima je moral kao Lotova žena, ili da se što brže sklonimo i bežimo iz Sodoma i Gomora? Sigurno da trebamo da se što pre sklonimo i dođemo u obećanu zemlju. Kako je mišljenje o ovome, gospodine Miroljub? Čovek u ovom trenutku treba se skloniti da živi negde u prirodi. Ako Bog bude tako u jednom trenutku napravio okolnosti, da mi odemo u našu otadžbinu, dakle su naši preci došli u obećanu zemlju, nije nikakav problem. Bog je obećao da će od obećane zemlje napravi i da će biti kao Edenski vrt. I sad kaže, šta će da bude s našim kućama? Pa to je kao kad živiš u kolibi i Bog ti ponudi dvorac. I kaže, prijatelju, evo ti dvorac. Razumeš, ne treba mi sad da rušimo kolibu u kojoj živimo dok nemamo dvorac. Kad bude bio dvorac, sami ćemo napustimo kolibu i da odemo u dvorac. Znači, sad je bitno da koristimo resurse koje nam je Bog dao, kuću u kojoj živimo, da gledamo da se sklonimo iz gradova, da dolaze teška vremena, da se osposobimo za život u prirodi, a kad bude došlo vreme da idemo na neko bolje mesto, onda ćemo da idemo na bolje mesto, a sad treba da gledamo kako da tu gde sada živimo, živimo što kvalitetnije, da se pripremamo za teška vremena koja dolaze.